Još jedan roller coaster od meča, kako se sada osjećaš? Pa umorno, umorno i srećno, naravno, stvarno je bio jako težak meč. Žao mi je što nisam iskoristio tu šancu u trećem setu da završim meč i da se bolje odmorim za sledeći meč, ali to je tenis, to je Grand Slam, sviraju jako dobro, svi se trude, tako da sam na kraju srećan što sam uspeo da pobedim, posle eto 4 sata i 15 minuta, moj rekord. Nikad nisam igrao tako dugo, ali cilj mi je sad da se što bolje oporavim i čeka me treće kolo. A reci mi, sam si spomenuo, desio se taj pad krajem trećeg seta, da nije postao neki fizički uzrok ili se desilo nešto drugo? Pa mentalno i fizički sigurno, da i onda sam u četvrtom setu ušao u njegovu igru. On je počeo da igra sve bolje i bolje, opuštenije, a ja sam eto malo razmišljao o tome što nisam, zašto nisam iskoristio kada sam imao šansu, ali eto u petom setu sam uspeo to da prevaziđem i da budem agresivan i da stvarno zasluženo bih ja rekao da pobedim. I sada ostaje meč sa Tsitsipasom, da li znaš kako će se oporavljati sledeća dva dana? Pa sutra imam dubl, sutra moram da igram dubl, evo sad da me čeka fizio, da se masiramo i sutra ću sigurno što više da imam odmora i da jednostavno ležim i da ne razmišljam puno o Tsitsipasu, koji je stvarno jako dobar igrač i sigurno da je favorit protiv mene.